Oh, io lo dico, poi i cappotti sono da via. Navoditelj kad mu ne daje u leveč. Najviše. Jedna nota. Pa je li? Jedan od 300 grada. Mr. Reality. Kaže Mr. Reality. Pa Marinković. Ostalo je malo da. O, tamo za te. Nemaš, mam, ja tamo kući cijelu. Slab. Sad. Da ne neće moći da živi od mene, da sam obsednuta njime, da ću ga poganjati ovdje po imanju. Reci mi koju muziku slušaš, brate? To ona bolje zna, ona slušajte u stvari, koju slušajte napolju muziku? Šta? Šta slušajte muzike napolju? Ko? Vas dvoje. Slušali smo. Da. Pa on je slušao ove sada novo komponovane to. Ne, nešto su mi ušli, ali nije dobro sad dobro. A ja najviše volim chill, house, techno i to. A šta, ja samo to sam slušao inače zadnje. Ne, uvek si, ali si u zadnje vreme. Ne, mislim, je li ona oslušala taj deo? Baš slušao to, ja volim. Voliš house, a? Obožavam. Ja sam više R&B. Pa volim i R&B to. R&B i ovaj, ne rap, ali kako su ono, rhythm and blues. Ali ona je dobro ušla u taj neki haos. Mada je ona oslušala sve ove nove, pa... A znam ja sve to i Bubukore i sve to. Ali ja volim da slušam, znaš, druge pesme. A narodno ne sluša? Voli mi to. Ali ne, ne, nisam kući pa kao pustim narodnu muziku. Ja ne volim narodnu. Ne slušam narodnu. Kunem ti se, evo sad, zadnjih godina sam slušao. Ovdje sad slušam, ne, da pustim da slušam, ne. Da. Ne, nikad kad fanijem, ja sam manje kad fanijem. A znam, a šta voliš. Volim i ja tu muziku, znaš. Naravno, posle, zna se, posle nekog vrono, tri sata, naravno slušaš. Narodno ono. Dobro, možda pa kafana i to, da, ali ja volim kafanu, mislim, ja ne izlazim uopšte. Sve najjače, naravno. To te pitam. Ali kad izađem, što je jednom u 100 godina, volim da odem u kafanu. A u diskoteci ne pamtim kad sam. Ja više sam dnevna varijanta, drugarice, ručak ili uveče, večera i to je to. Može da sluša kako se zove. Matora sam ja već. I opersku i bočeli, ja možemo da čuvi, nema veze sa... 46. Rečeno. A on smo isto godiš. 75. Mogla sam da te rodim. Kaže, probili smo baš kao snimanje i ovaj, kao možete kako hoćete, a kako znam sebi ovako, baš kao krivo gao, kao budu snimaju kako hoćete, to kao...